Zdravo ljudi, ovo je još jedan zvučni zid, a u ovoj epizodi pričamo sa Artan Lili, About Lorna, Sanom i grupom Park. Pa da počnemo! Malo čas najavih, Artan Lili, Bojan i Dragan su ovde, zdravo momci. Ćao. Ajde na početku da pomenemo da imate novogodišnju žurku u Kluzu. Jeste. Šta se tamo dešava, repertoar uobičajen, jel da? Pa, 31. Oni su to najavili kao neku belogradsku žurku. Jeste, Kluz i žurku, da. Što je meni uvijek malo smiješno, ali kao kulim, evo, to je. Nešto drugačije od onog kako to inače izgleda, ali tu su jarboli, uđu i Žika, razno razni zabavni program i mi između ostalo. Tematski oboje sa DJ-vima. Mislim, sigurno ćemo se dobro zezati. Znači, ove godine radite za novu godinu. Dobro, šta sledi kasnije? Prođe nova godina, šta vas očekuje u narednom periodu? Bend je recimo konstantno protekle 3-4 godine u toj nekoj produkcijalnoj fazi, u smislu da način izdavaštva kojim se bavimo, a to je singl za singl, uslovljava da si onda stalno, nije bilo dana da nije bilo bar jedna stvar koja je otvorena u nekom projektu, bilo audio, bilo video, a obično je par takvih, i to je konstantno stanje, a uz to za sada par nekih koncerata u najavi i to će se sve moći ispratiti preko naše Facebook stranice i ostalih medija, to publika zna, tako da, znaš, to su sve to rock and roll. Sve to. Pa da, sve to da. Već nekoliko godina Artan Lili je veoma popularan ovde kod nas, ali kad pone kod nas kažem za region. Možemo da napravimo tu neku paralelu, ima li je ili nema kada su nastupi Zagreb, Sarajevo, ne znam, Mostar, Beograd ili bilo koji drugi grad. Kakav je feedback publike, kako vas, da vas dočekaju kao svoje tamo? Pa ja bih rekao da je publika svuda isto, zapravo to je nekako isti profil ljudi koji vole iste stvari. Nacionalne državne granice tu zaista u tom smislu ne postoje. Meni nedostaje to taj region čitav da bude malo više kulturno povezan. Znaš, tu ima Varnica, Iskri koje pršte, znaš, u kulturne prirode. Ali to je sve dalje na nekom nivou ekscesa, znaš, to bi trebalo mnogo povezanije da bude. Znaš, to vrijeme ide dalje, daj sve više, mi smo sve se nekako više, valjda su drugačiji ti državni interesi, pa onda i kultura ste spremni. Pa u meru koliko se države petlja u kulturu, onda nastaju podele. Zato što se neke spontane reakcije publike tiče, tu podela nema. Neka ljubav uče stvari, nema love, ali ne mari. Vi ste odsvirali Ako stanemo tu, pesmu na Mixer festivalu. I onda je publika reagovala kao uuu, bravo, i onda je neko pomenuo, aha, znači ovakve pesme treba da pravimo. Sećate toga možda? Ja sam bio u publici i rekao, aha, znači ovo vam se sviđa, ovakve treba pesme da pravimo. Da li je to bila samo šara ili ste stvarno mislili kao da, možda bi trebalo da, aha? Sveopšti sarkazam, ironija, da. Pa ne, ta pesma nije podilaženje nikome ničem, je jedna koja je vredna kao i bilo koja druga naša. Znači, mi smo se primili više nego ove druge. Pa nismo vraćali da se toliko primili, jer smo bili planirali, nismo. Vidiš li nas da će sve, ako sad stanemo tu? Još jedan
tom trenutku kad je nastala Ako stanemo tu, je bend bio u frci, malo u krizi, i onda je rekao, to je u stvari tekst o tome, znači, nastaće sve ako sve tu stanemo. I onda je to način da prevladaš tu stvar i da se kreativno izražiš i vidiš kako to sad se dobro, dobro prodi, znaš. I onda imamo sad, ne znam, profesionalci, znaš, opet, pa onda ne znam, samo ja, pa kroz svaku prolazimo dok se to pravi, znaš. I sad, šta je, koje je neko bazično stanje, tad smo gledali dosta na Rodgersa i gledali, u stvari, to zanimalo nas i kako, koje su, znaš, kako to radi drugi. Ukratko, samo da ocenimo našu ovu mainstream alternativnu scenu. Mainstream alternativnu? Pa ja, kako da je nazovem, dakle, to je mainstream sam po sebi ono što bi trebalo da bude, a alternativno iz nekih drugih razloga, tako da, jel možemo da je ocenimo? Opšti utisak je da su svi koncerti rasprodati i da je konačno ta neka naša ekipa koja negdje u isto vrijeme krenula je tu. I to je neka prisutnost koja je u malim, ali sigurno okvirima koje ne treba da se zanemare. Znači, tako da ja sam vrlo ponosan što živim danas i tu. Jedna loša misao oslupala mi smisao tomu. Ljudi, hvala vam na izdvojenom vremenu. Ja vam želim puno sreće, prvo Nova godina, kasnije šta god budete radili, da rokate i dalje i da budete uvijek dobri. Hvala vam. Hvala vam. Art & Lily, ljudi. Art & Lily, sjajni bend, međutim još jedan super bend, Lorna Wing. Čekaju nas momci iz ovog benda, prave nešto novo, da vidimo šta je to. Idemo! Skupilo se dosta lepih ideja i planova. Tri deseta je dobra sa nama. Nije puni sastav Lorne Wing, ali ljudi, dovoljni ste vas dvojice da eto najavimo šta se dešava sljedeće kod vas. Evo, nakon izlaska tog singla koji je izašao sada već pre 2-3 dana, je li tako? Friške, sveže. Friške, da. Spremamo koncert 29. u Elektropioniru, u toj novoj postavci. Gdje prezentujemo taj neki novi zvuk, gdje ćemo da napravimo nešto što ljudi nikako nisu mogli da očekuju od nas do pre samo nekoliko mjeseci i sreći su od toga. Če malo da otkrijemo, ja sam, ajde, melankolični indie rock pop sastav, da li se nešto i u kom pravcu promenilo? Sređene. Pa, ono glavno što se promenilo, što na sve te odrednice možemo dodamo i elektro nešto.
A šta drugo? Sada smo u toj fazi, no, tako je vreme, zašto da ne iskoristimo, lepo je eksperimentisati sa nekim novim stvarima. Kako nam je Srđan došao u bend, tako smo dobili ta neka nova krila da možemo da to i isprobamo. Nešto što smo Ivanka i ja želeli već dugo da isprobamo, taj neki trip-hop zvuk, sada konačno možemo da sprovedemo u delu zato što imamo čoveka koji može tako nešto i da napravi. Ivanki nije strana elektronika, zapravo ona je bila već u jednom sastavu koji je bio okrenut na tu stranu. I njoj je jako prijao ovaj zvuk koji sada realizujemo, pre svega zato što konačno njen vokal može da dođe drastično do izražaja, jer sada sviramo taj neki umereni down tempo sa ne mnogo instrumenta i onda je nekako je lakše da izađe u prvi plan taj njen vokal i ta njena specifičnost koju, mislim, taj njen specifični vokal. Ja sam prilično zadovoljan time kako se sve realizovalo od kada su jedra izašla, ali eto, sad pokušavamo nešto novo da vidimo, da isprobamo nešto drugačije. Uglavnom, gro ekipe je isti. Srđan je doduše došao u bend pre, sada već ima godinu dana. I u tih godinu dana smo uspeli da napravimo nešto novo, bukvalno da sašijemo novi album i ja sam jako ponosan. Jeste lepo prihvatili kada si došao? Da, pa ja se uvek žalim sa njima da eto ja kako sam došao u band se raspao. Evo, da ste samo dvojica, došli kao da. Nastao je eto sad About Lorna, umesto Lorne Wing, to je sad naziv novog projekta. Hvala vam puno sreće, vidimo se na koncertu, ljudi, ovo je Lorna Wing, nemojte da propustite, dakle, About Lorna, ovog puta zapamtite, About Lorna, nije Lorna Wing, kao god, super su. Hvala. Neki će reći novi Foo Fighters i novi zvuk u gradu, ovo je Park, ljudi, zdravo. Zdravo. Ćao. Naš zajednički drugar Peđa je rekao kao, maturi, kao, ovo su ti ovi novi Foo Fightersi, kao, super su, kao, imaju 14 pesama. Jest. Za prvi album, fantastično. 14 pesama, od toga 12 je naših autorskih, jedna je akustična verzija prvog singla Agape i jedna je obrada naših drugara iz T-Breaka. Album se zove Novi život, pošto tako nam je bilo nekako simbolično, kažem, kao što je rekao Lumber, ono, hoćemo da nešto novo napravimo, da ne preživamo ponovo neku muziku koja se svira već 30 godina, nego da, eto, kao u 2017. šta bi bila neka naša verzija. Nismo nadrndani i namršteni, nego smo onako pozitivni momci i guramo neku lepu priču. Ajmo malo da ljudima približimo šta vi to radite, kakav je to pravac i koji ste pokrenuli i dok li dođeste? Pa, mi sviramo rock'n'roll. Kratko i jasno, s tim što kako je sve evoluira, tako i rock'n'rolla evoluira i ovo je naša verzija rock'n'rolla od 2017. Ovo je baš, pošto smo mi park, evo nas u parku ovde, baš je onako sve kako treba. Simbolika postoji. Tako je, da. Pesme u nekom momentu su melankolične u smislu kao da, reč ima, ono, postoji ta ljubav, neke emocije i sve to, ali onda postoji ta neka dinamika koju pravi rock'n'roll. Pa znaš kako, sve to je zapravo spoj tih godina koje mi provodimo zajedno kao bend i družimo se i živimo i odrastamo i puno je tu različitih emocija iz različitih perioda života i različitih trenutaka. I prosto svaki te povuče na svoju stranu, neki je tako melankoličan, neki je opet malo čvršći, ali svako je potpuno iskren i ispravan, znači to je baš onako kako jeste. Nemaš nema, da kažem, foliranja, takva je muzika, takva nam je ideja. Možemo svi zajedno da pozdravimo Zmolena.
koji je negde tamo preko bare. Hello, ali na engleskom. Oveš. On tamo pravi američki građan u Americi. Hello, smo... Izvini, Zmolene. Izvini, Zmolene, ovo je bio Park. Uskoro i slušamo, dakle, na Deezeru, na Spotify-u, na sajtu Lampshade Media možete da čujete njihove stvari, ima ih 14 plus 2, tako da sve puno sreće ljudi, pa se vidimo svi. Bio je rock'n'roll, ali ništa manje rock'n'rolla nije i ovo što ćete sada čuti. Sa nama je Sana, sa njom ćemo pričati o novim projektima i ona upravo treba da dođe. Zdravo, Sana. Ćao. Dobro. Zatim. Evo, nije loše. Ajde, da se nadlaktimo kod ljudi ovako. Ajde. Eta, što da ne. Naša sećanja, svetla se gase, bez pitanja. Sana, ajde sad da pričam malo o tvom novom projektu, zapravo o nečemu što si ti pokrenula nova, to je samo tvoje ime i prezime. Da, pa evo, posle par godina rada na albumu, programiranja, raznih ljudi koji su tu pomogli, učestvovali, od Dejana Stanisavljevića iz grupe Beograd, gde inače sviram klavijature, pa onda Rakija, mog prijatelja, koji inače... poznat kao DJ, pa Andrijana Belović, prijateljica, s njom sam radila jednu pesmu. Pa stvarno Dejan Vučetić koji je gostavao, koji je svirao jedan solo. Dakle, dosta ljudi, nekih prijatelja pomoglo da se ovaj album Svet za nas uobliči i sad, eto, napokon će izaći 24. decembra za izdavačku kuću Maskom i imat ćemo tu promociju, koncert u klubu Elektropionir. Tako da ja se nadam da će publika dobro prihvatiti te nove pesme i mislim da ljudi koji prate već godinama rad benda Xanax se neće iznenaditi kao što nije neka velika promjena u zvuku, ali jeste u odnosu na prvi album koji je bio više, da kažem, gitarski, ali dalje to neka rock'n'roll priča zato što su tekstovi rock'n'roll, ali eto sad dve dame sviraju klavijature zajedno sa mnom. Dakle, pored mene su Luna Škopelja koji svira jedne klavijature, a Marija Nikolić svira druge klavijature, on isto svira u bendu Lorne Wynn. Ajmo da najavimo koncert, kada se dešava, gde i da pozovemo ljude. I ono što je zanimljivo, kao gosti, specijalni gosti, bit će band Transin iz New Jersey-a. Wow. Tako da dođite ranije, pošto sve počinje u 9 časova i završilo se do pola 12, tako su vremena došli. Želim ti sve najbolje što god budeš radila, da dobro prođe koncert, dalje Bradu. Da dobro prođi koncert, da se slušamo i spremite drugi album. To je to. Sana, ljudi, slušajte. Ne pripadam bez tebe često.
Ovo je bila još jedna epizoda Zvučnog zida, imali smo sjajne goste, vi nas do tada pratite na našim društvenim mrežama i se vidimo sledeće subote. Ćao!